Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje porodično sportskog magazina Volim sport. U narednih 30 minuta udobno se smjestite te uživajte u sadržaju koji smo vam pripremili. U mjesecu maju u Didako Shopu potražite nove revolucionarne Skin Republic tretmanske maske za lice, Hada Labo odobrene kreme za lice snižene 30%, Replay mirisi Jeans Spirit i Jeans Original po cijenama nižim više od 50%, jer tu smo 100%. Baš Didako Shop. Da svaka vaša ideja dobije fotografiju, a svaka priča uspomenu. Potražite nas na netu shutterkole.com i napravite svoj posao kreativnijim. Osvanuo je jedan prelep i svečan dan u Kikindi, jer je karavan radosti i prijateljstva Dunav osiguranje sportskih igara mladih po četvrti put posjetio ovaj grad. Ćao drugari, kako je lep i sunčan dan danas u Kikindi. Kao stvorenje za zabavu i dobro druženje. A Medo, dobro ih zabavlja ovaj visoki čika, da mu se pridružimo. Leva, pa desna, pa hajde ruke gore. Igre su zakon, BG, čekate i more. Pozdrav za naše simopce što igre vole. Pozdrav za sve mališane, a ima ih baš mnogo u Kikindi danas, što pokazuje koliko klinci iz godine u godinu sve više vole igre i uživaju u njima. Igre su zakon jer smo već navikli na prepune tribine kada je u pitanju ova manifestacija, a mnogi mališani su posmatrali svečano otvaranje oko tribina i jednako uživali kao i oni na njima. Trenutak prepun radosti postao je sjajniji od sunca kada je naš Luka Žilić, fudbaler, golman i učenik osnovne škole Vuk Karadžić, uneo baklju prijateljstva i izmamio pravu buru aplauza. Sreće i radost se nisu mogle sakriti na licima naših mališana. Ovo je četvrti put da je Kikinda deo karavana radosti sportskih igara mladih. I naši najuspešniji mladi sugrađani će predstavljati naš grad na velikom finalu sportskih igara mladih u Beogradu. Ono što bi ja deci poželela da se svakako bore za pobede, u krajnjem slučaju to jeste cilj, ali ne smemo zaboraviti da im ukažemo da znaju i moraju da znaju da nauče da nose i poraze. Ali suština i pre svega ima nešto što je vrednije od svega toga, a to je druženje, prijateljstvo i ljubav prema sportu. Sjajna atmosfera i danas u Kikindi, kao i uvek, dočekalo nas je jako mnogo osmeha i prepune tribine sportskog centra Jezero. Ponosni smo na saradnju sa predstavnicima grada Kikindi i kompletnom lokalnom samoupravom koja nam je ove godine pružila podršku. Ono u što najviše verujemo, to je pobjeda dečijih osmeha i prijateljstva i to je danas definitivno obeležilo naš boravak u Kikindi. Po četvrti put se u Kikindi, u sedištu okruga, organizuje ovo svečano otvaranje. Veliki broj dece je sada uključen. Naravno da ćemo se truditi da u narednom periodu animiramo još više dece, da se takmiče, da se druže, da se upoznavaju i da one prave vrednosti vrednuju i da žive zdravo, veselo, nasmejano, da se druže, a da najbolji pobedi. U poslednje vreme vrlo često čujemo kako su sportske igre mladih zapravo najlepša sportska priča. Ja bih možda rekla da su sportske igre mladih najlepša ljubavna priča koja kruži regionom poslednjih nekoliko godina. Zašto ljubavna priča? Pa zato što
zapravo su sportske igre mladih ne nešto što se samo igra, nego nešto što se voli pre svega, jer pruža snažan osjećaj zajedništva, ruši sve granice, prepreke, predrasude, ali i gradi ono lepo, nove mogućnosti, nova prijateljstva i nove ljubavi. A sada, neka igre počnu! Igre smo počeli danas sa stonim tenisom. Viktore, ovaj udarac je za tebe. Bravo, Mališa, odličan udarac. Samo tako nastavi, trudi se i nikada ne odustaj, jer jednoga dana ćeš i ti otići za Beograd, kao tvoji drugari. Ja sam Teodora. Ja sam Bianca. Ja sam Andrej. Ja sam Dušan. Mi idemo u Beograd. A sledeći na redu je tenis, ali bolje da čujemo Viktora. Možda ne igram ko nove kad na tenis dolazim. Često se desi da lopticu promašim, ali nikad ne odustaj baš ko moji Simovci. Dok okom trepneš, tu su Beograd i Split. E, drugari, zamolit ću vas sada za totalnu tišinu. Viktore, pa od tebe ne može da se dođe do reči, ali sad stvarno budi tih. E, tako volim, kada je koncentracija na zavidnom nivou. A kome ću ja to pozavideti što ide u Beograd? Evo, ja sam Marijana Bili, super sam jer evo čekam da idem u Beograd. I prošle godine sam bila u Splitu i osvojila prvo mesto, nadam se da ću i ove. I bilo je divno i nadam se da će ove godine biti još bolje. Bilo je teško, pogotovo u finalu. U Beogradu očekujem isti rezultat. I opala, kakva je to bila odbrana, bravo! I evo nas na rukometu. Nekako, uvek kada posetimo Simovce na ovom sportu, čekaju nas ozbiljni talenti. Evo jedan lob odavde, može, a? Ja sam Lavić Viktor, ime mi je slatko, možda repujem baš brzo, a mogu i polako. Dođite na igre, jer to želi svako, prijavi se i ti, jer igre su zakon! I ova zabavna igra između dve vatre je zakon, jer svaki put pokaže koliko su emotivni naši najmlađi učesnici i koliko se raduju pobedi u ovoj igri. Ja sam Nikolić Slav iz ekipe Vatrene loptice, Jovan Popović 4-2. Igrali smo 5 utakmica i svih 5 smo pobedili bez trećeg seta. Viktore, meni je danas rođendan. Wow, hoćemo zajedno pesmicu onda. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Jeleni rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! E, ništa bez dobrog bloka u odbojci. A ništa i bez dobrog smeča u odbojci. A čini nam se da naše odbojkašice iz Kikinde imaju odličan i smeč i blok. Tako da slobodno mogu da poruče svojim vršnjakinjama koje su se do sada plasirale u Beograd da se dobro paze. Napetost nikada ne izostaje na basketu. Ovi momci se ozbiljno bore kako bi obezbedili svoje mesto na listi najboljih u Beogradu, a da čujemo kako je izgledao njihov put do pobede. Naš put do pobede je bio vrlo naporan i tešak, ali smo uspeli da pobedimo svaku ekipu. Bili smo uporni i zato smo i pobedili. Čestitamo, uporni! A koliko su vaše basketašice bile uporne? Hajde da proverimo! Mi smo tim basketašice i mislim da smo zaslužile ovo zato što smo se mnogo trudile i ceo dan smo ovde na sunci. Očekujemo u Beogradu da što bolje igramo i da nadamo se nekom dobrom mestu. Vidimo se na državnom! A sada, vreme je za fudbal. Na fudbalu ništa manje napeto nego na basketu 3-3. Iako je danas baš jako sunce, to nije sprečilo sjajne fudbalere iz ekipe Jedinstvo Novi Bečej da daju svoj maksimum na terenu za plasman na državno finale. Prve dve utakmice lake, ove ostale su već bile teže i uspeli smo da osvojimo prvo mesto. U Beogradu očekujemo da budemo makar u prvih 5. Živimo u tom gradu slavnom, a novi Bečej
fudbal u Kikindi uputili smo se pravo u Zaječar, jer smo čuli da su i tamo deca baš nestrpljiva, pa smo požurili kako nas ne bi dugo čekali. Prekrasan prizor prepun dece nas je dočekao na platou ispred sportske hale na Kraljevici. Klinci su se okupili još dosta pre otvaranja i uopšte im nije bio problem da se probude rano, jer vrlo dobro znaju koliko ih iznenađenja čeka danas na igrama. Plamen prijateljstva koje je nosila odbojkašica Iva Tošić obasjao je ceo grad sa Kraljevice i tako značio početak takmičenja. Dajte, ja ću da predržim baklju, hvala. A ja želim da vam kažem da smo mi kao grad izuzetno ponosni na to što već petu godinu za redom učestvujemo u organizaciji podizanju brenda sportskih igara mladih. A utisci kakvi mogu biti u okruženju ovoliko dece, mladih sportista, promovišemo sport i jedan način života mladih, sigurno da je zadovoljstvo veliko. Imamo mnogo sportskih terena za sve sportove, imamo u planu i nove projekte za izgradnju novih terena, pa čak i jedne sportske hale i jednostavno grad smo koji zaista mnogo ulaže u sport. Kao što ste imali priliku da vidite, mnogo srećne, vesele, vedre i nasmejane dece i najljepša sportska priča koja postoji na ovim prostorima i danas pobedila. Negde smo ponosni i kako slogan našeg generalnog sponzora sa ponosom nosimo u okviru svog imena Dunav osiguranje sportskih igra mladih Srbije kaže prijatelj ostaje prijatelj, tako je nama i danas ovde. Zaječar petu godinu za redom partner, grad domaćin naše organizacije i negde se zajedničkim snagama trudimo da svake godine afirmišemo što veći broj dece da se uključe, da se bave sportom i da budu deo karavana radosti i prijateljstva, da osete zapravo šta znači ova sportska čarolija. Da li se čujemo? Čujemo se. Evo ovako, drugari, želim vam puno sreće danas na terenima, a za sva dodatna pitanja stojim na raspolaganju. E, drugar, kada se održava ono takmičenje u Beogradu? Možda ja prođem? E, ne znam, hoćeš da pitamo Viktora? Može. Kao što rekoh, slobodno pitajte. Državno finale se očekuje krajem jula na Adi Ciganli. Nadam se da sam pomogao. Srećno, pa da vidimo i vas na delu. Viktor uvek sve zna i uvek je tu za naše Simovce. Tako da uvek možete da ga pitate šta god želite. I sada je tu na šahu i ponosno bodri male talente. Mi smo najbolji šahovi u Zaječaru, vidimo se u Beogradu. Znamo još od ranije koliko su uspešni teniseri iz Zaječara, s obzirom na to da je prošle godine iz Splita zlatna medalja otišla pravo u ovaj grad, a uskoro ćete saznati i ko je zaslužan za to. Ja sam Danilo Jovanović, takmičio sam se u tenisu i izvanredno se osjećam zato što sam osvojio finale. Ja sam i prošle godine bio u Beogradu i tamo sam prošao i onda sam otišao u Split i tamo sam osvojio zlatnu medalju, nadam se da će tako biti i ove godine. Da, veoma dobro se sećamo tvog zlata u Splitu, momče. Želimo da ponoviš uspeh od prošle godine. Srećno! Za to vreme na basketu već imamo pobednike. Naše ekipe i oci i drugari osvojili smo prvo mesto u basketu 3-3. Ovde nije bila toliko jaka konkurencija. U Beogradu očekujemo jaču konkurenciju i spremat ćemo se za to. Naša ekipa se zove Hajdučice iz Negotina. Ovde nije bilo toliko teško. Za Beograd ćemo da se spremimo i nadamo se najboljim rezultatima. Vidimo se u Beogradu! Rukometaši i rukometašice šire pozitivnu energiju, osmeh i drugarstvo na terenu, a to je ono najvažnije zbog čega su danas ovde. Naša ekipa se zove Rukometni klub Zaječar, osvojili smo prvo mesto u rukometu. Osjećamo se super što idemo u Beograd i nadam se da ćemo tamo uspeti da pobedimo i da odemo uspeti. A kako se zove ove predivne rukometašice? RK Zaječar, imali smo jaku konkurenciju, ali smo uspeli da se zborimo za prvo mesto. Naše preslatke vatrice već odavno znaju da je ovde najvažnije voditi fair play borbu i da najveći rekord treba da im bude onaj u broju prijatelja koje stiču. A
futbaleri na sportskim igrama mladih iz godine u godinu ništa ne zaostaju za profesionalnim igračima. Sa ovakvom igrom im se smeši sjajna budućnost u ovom sportu. Ja sam Rastko. Naša ekipa se zove Tempo. Ovo je Gike, Luka, Jera, Kimi i Lazar. I mi idemo u Beograd. Idemo, idemo, gde, gde, gde? U Beograd! Dragi gledaoci, došli smo do kraja još jednog izdanja porodično-sportskog magazina Volim sport. Do narednog gledanja učlanite se u našu Facebook grupu Volim sport, te kao po običaju pratite rad našeg web portala redsproduction.net. Ja sam Milan Kecman, a ovo je bio Volim sport.